Alo? Dobar dan, da li je to Dragan Jovanović? Zavisi ko pita. Draško Pavlović ovde, zovem iz vaše banke. Mobilni pretplatnik trenutno nije dostupan. Molim vas da pozovete kasnije. S kime onda pričam? Dragane, prekinite sa izmotavanjem. Ne čujem vas, nešto mi krči u tu... Teo sam da vam kažem da vas banka časti sa 5000 evra. Evo, izašao sam iz tunela, se recite, slobodno. Znači, čujete me? Čujem. Da li ste dobili SMS poruku u kojoj vas obaveštavamo o nedozvoljenom minusu? Jao, nisam, majke mi. Nemoguće, poslali smo vam danas bar 5 puta. Ukrali mi telefon, deca se igrala pa se zaigrala, otkud znam, negde su izgubili u blato, ne znam. A sa čime sada pričate? Ja i ne pričam, ja sanjam i to noćnu moru. Kakvu noćnu moru? Da me zove banka za neke pare i nikako da se probudim. Dragane, budi se! Dragane, budi se! Aj me pozovi ponovo da vidim jel sam se probudio.